U skladu sa odlukama donetim 8. marta 2021. na inicijativu predsednika opštine Kučevo, dr. Ivana Rajičića, četiri lokalne samouprave iz sliva reke Pek, Kučevo, Majdanpek, Golubac i Veliko Gradište, predstavnici Zavoda za javno zdravlje Požarevac zajedno sa članovima radnog tima ispred opštine Kučevo uzorkovali su vodu iz reke Pek radi kompletne analize sa posebnim aspektom na prisustvo teških metala i utvrđivanja činjeničnog stanja u vezi zagađenja reke Pek. Zavod za javno zdravlje iz Požarevca kao jedna od dve referentne laboratorije dostavila je u utorak izveštaj o uzorkovanoj vodi iz Peka. Analize vode iz reke Pek Zavoda za javno zdravlje iz Požarevca pokazale su da je zabrinutost građana opravdana jer su pojedine vrednosti teških metala uvećane i po više puta, pre svega bakra, mangana, gvožđa i sulfata. Na osnovu dobijenih rezultata Zavoda za javno zdravlje Požarevac, koji je obavio analizu vode u reci Peki, koji pokazuju da je došlo do uvećanja vrednosti teških metala, u Kučevu je održana hitna sednica opštinskog štaba za vanredne situacije, kojom je predsedavao komandant štaba i predsednik opštine Kučevo, dr. Ivan Rajičić. Na ovoj sednici odlučeno je da se javnost upozna o rezultatima analiza i da se od Zavoda za javno zdravlje Požarevac traži dodatno pojašnjenje o štetnosti utvrđene zagađenosti vode kako za ljude, tako i za biljni i životinski svet. Rezultati analize vode u reci Peku u opštini Kučevo pokazali su da su pojedine vrednosti teških metala uvećane i po više puta. Bakar 960, referentna vrednost je 500, mangan 3300, referentna vrednost je 300, gvožđe 12600, referentna vrednost je 1000 i sulfata 369, referentna vrednost je 200. Sa ove sednice zatraženo je da se uradi analiza zemljišta u slivu Peka i ribe u njoj, a preporuka građanima je da dok ne stignu rezultati ne pecaju ribu, ne koriste vodu iz reke za zalivanje bašte ili napajanje stoke, kao i da ne vade šljunak iz i oko korita reke. Opštinski štab za vanredne situacije u Kučevu na ovoj sednici ovlastio je javno komunalno preduzeće Kučevo da vrši analizu pijaće vode sa vodoizvorišta Mlaka svakih 10 dana, a uputiće se i zahtev javnom preduzeću Srbija Voda da spreči vađenje šljunka iz Peka u rejonu vodoizvorišta Mlaka. Štab je doneo i zaključak da se traži hitan prijem u Ministarstvu zaštite životne sredine. Formiran je i infocentar 012-852-103 na koji bi se stanovnici koji imaju bunare u slivu reke udaljene od 50 do 100 metara mogu obratiti lokalnoj samoupravi za pomoć u vezi analize kvaliteta vode. Štab je donao i odluku da se oformi stručno-operativni tim koji će se svakodnevno baviti svim pitanjima vezanim za zagađenje reke Pek.